Zdravo svima, dobrodošli u prvu epizodu isprobavanja nekih novih stvari. Nemojte da pomislite ako ću stalno ovako da menjam pogled, to zato što snimamo na dva telefona, pa ću morati da menjam tako. Mi smo izabrali, sad znate ono na kako se... Na drugom telefonu je mnogo bolja kamera, znači kako se meni posle video bude bolje. Dobro, nebitno, da krenemo na stvar. Znate ono kako se uvek poručuju iz Kine? Pa mi nismo, nego smo našli ovdje u Srbiji neke, znači, slatkiše koji se baš i ne prodaju. To jest, kupili smo slatkišu u Disu i to su uglavnom slatkiše koje nikad nismo jave. I da se ne ovo prodaju, da se ne prodaju. Smo zaboravile ukus, tako da, eto, zato smo za čisto da isprobamo i eto, počet ćemo. Dobro, ja prvo izlačim. Znači i ovdje iza je... Tako imamo da... i dvije grickalice, samo da vam kažem, zato što su nam se činile dobro, zanimljivima da i onda smo Da, mi smo stavili jednu... Izvukli smo ovo, znači evo na oba telefona da se vidim. Ti otvaraš što ti izvučeš? Da, ja izvučem, ali i obe delimo. I dajemo ocenu od 1 do 10. Delit ćemo na jednake delove. Ma koliko... U ovo bar mužno izgleda, brate. Vrlo stvarno, pogledajte. Lijek. Lijepa je sigurno. Zašto, pomiješane su i one bele kuglice i crne. Uf. Čekaj. Evo, to je to. Gledi tu unutra. Aha! Nije loše. Lijepo je. A meni nije 10. Meni je od 1 do 10 noka. 9 sam. 9. Ja ću ovdje da stanu što sam ja jela. Dođu pojedem. Ne mogu. Ti sad se imaš. Ova mi se čokoladica uopšte ne čini lepo. To je kao svit jagoda. Bila zvajte. Nemoj. Okay. Ja sam iskreno probala takvu sa pomorančom. Videla da je odvratna. Znači, ja to sam da povratim. Ja sam probala naranđe. Odvratno je, majke mi. Sa limetom je čak lepša. To je ona nova koja je izašla. Jak. Kako? Nije, uopšte. Mnogo je ružno. Iskreno, ocena 6. Meni 5. Može da sjeda, ali nije prijatno. Ovo je neki svit kokodu. Kokodi. Kokodu. A vidi što ono je ti. Dobro, nisam nikad jao što. A kokos, ljudi, kokos. No, mi njem. Mislim da će ga biti kokos. Ja sam probala i po kokosovom lepu. Kupila sam kokos u ideji. Ne, ne bitno, ideje u tempu, valjda. I izbušila ga. Gledaj, kolicka je čokolada. Prcolja. Wow. Gledajte iznutra kako izgleda. Ovo se je, brate, kod nekoliko dugo stoji. Četiri. Ali ću svakako pojesti. Na kraju. Ja ću na kraju sve pojesti. Da, ali čekaj, moj će se. I ovo sve bacam kroz prozor. Jer što mi smo krišno kupili. Izvinite zbog ovog ovdje. Izvinite! Padoše mi čokolade. Izvinite. Meni nije pala. Bljaka. Evo, ja ovo predstavljam. Ovo je kao chio slims. Znači neke grisine sa sirom. Pogledajte. To sam ja kupila zato što nikad nisam jela. Nisam ja. Dobro, opet ćemo imati samo tu jedan. Čekaj, grisine.
Smrdi. Smrdi, da. Da, dajte nam povraćku. Čekaj, zagrizi. Mješan sir. Ne biš da pljunem ovo. A? Ovo je odvratno. Ali ćeš ga ti pojasti? Eee. Ovo ljudi, nemojte nikada kupujete. Ovo je iskreno, ovo je iskreno trupka. 10 minus, ovo je... Ne, dvojka, kids, dvojka, definitivno. Dvojka. Kids. Ja ću ovo sve pojesti na prvom, žalost. Sad ja. Bacila sam tamo, nisam. Kako da nam ti putite? Znači, sad, kupili smo i ovo Zaza, to je mnogi ima poznato i mnogi su probali, ali mi nisam. Ja iskreno jesam, ali sam zaboravila ukus, što ja to često ni ne kupujem. Ja, brate, ostaje mi ukus od ove grezine, otrasno je. A na kraju imamo specijalno iznenađenje. Nije giveaway. Ne? Ovo je tvrdo. Ovo je tvrdo kao neka napolitanka unutra. Mmm, smrdi. Nije točno. Iskreno karamele, ali aš mm. Nije jednak ispoj, tako da meni je ovo... Pet. Meni neka pet. Neka sedmica. Ne, meni nije između, znači nije ni manje ni više, pa ti drmaš. Mm. Ovo sam još jedno. Tekom Lala Cherry jogurt. To se zove Alala. E, vidite, ovo je kao ovo. Ma, da. Ne vidim neko srce. Da stavi. Evo. A posle ćete da gledate kako mi se to, kako mi se to jedva pojedemo. Daj. Podeli na koala, dele, a mislim, nevjerovatno kusno. E, te imaš više. Pa ja neću od cijel da pojedu. Odvratno, višnji jogurt, mljak. A fuj! A brojka. Dva. A, brojka. I zadnji slatkiš. E, to je iznenađenje, ja ga predstavim. To su... To sam ja vidala. Vafeli sa sirom, vidite? Ako tu uopšte vafel. Pa piše vafel, vidite? Znači, deluju zanimljivo, evo ja ti ga otvorim. Pazi kako otvaraš. Evo. Ima možda makarke. Ima veze. Ja sam čuća, evo to nema. Ah, koji je. Ali iskreno mislim da nema nikakav ukus, ali... Ok. Evo vidite ovo je tako... 100 grama ima, pa vi vidite. Ovo mi dela nekako zanimljivo, zaista. Izabere neki zanimljivo. Wow, pogledajte. Ima i odga. Ovako je s jedne strane, ovako je s druge strane, zanimljivo. Smrdi, miriše na kartona. Miriše. Ne mogu da ću gledati. Miriše na karton. Ne smijem da probam. Probaj s ovim. Padno, ne. Zgrila sam više. Čekaj, evo prvo. Aaaa! Ne, nula! Nula! Ovo je prva usta. Ja tu da ispunem. Ispunem kod proza. Mogu? Mhm. Vano? Mhm. Majke, ti pio ću. Ne stvarno, brate. Mogu? Da. Sigurno. Meni je ovo cijet, ali mogu da ga jedem zato što... I ko čips. A jedu, ti me daliju. Ko čips. Yes, čips sa ukusom kartona. E sad da pojedemo sve ovo, vi ćete uživati tu. E, ajde sve ove statke moramo da pojedemo, hoćeš? Čak i ovo sranje. I ovo sve mogu da pojedemo. Ovo je šokolade. Znači, tako ti ispara ukus. Jezus, mene skakao sam. Ok. Snimamo na montažu.
telefon takođe, ali ja nisam YouTuberka, ali istina. Ja sam ovaj koliko du jedva pala. E, ovo mi najdrže još. Ja ovo ne mogu pedam. Ovo ću da ostavim. Ne mogu ja. Ja ću postavim. Ne mogu li ovo da lapu? Ne mogu sve sada pedam, tako da... E, sve sam redom ovo sranjem. Čekaj! Ostao sam ovdje još po dve čokoladice. Tako da vidimo se kada nas ne, ovo sa... Ne, čakaj, moramo da pojedemo, pa njima sjelo. To ti da traje dugo, manje. Neće. Ne moramo se ono u jednu cijelu. Ja sam pojedem cijelu, ovim druga. E, da vam priznam, ovo je, znači, kad stavite usta i kad zagrizite, je baš ukusno, ali posle kad ga zvađite duže vrijeme, da bi on... Kako možeš da pojedeš toliko? Koljade se povrat ponakljava. Evo, nema tu da vraćaš. Sve ću tamo. Ovo je vada. Pjela sam se. Ovo je odvratno. Da me što dispermo. Help me, please. Help! Ovo je... Meni je ovo nula. Ovo je nula. Ovo je nula. Kada paredite ovo i ovo je bolje. Da. Ovo je znači... Ovo je bolje. Ovo je minus 100, a ovo minus 50. Ne, ovo je bolje po meni. A-a. Alasno. Ajde, uzimaj. Mogu. Moraš? Vijeku. Ajde, waffle. Ja, da znamo vodu. Čak da donesemo vodu. Da, tako da vidimo se kada donesemo vodu. Vidje, evo, ja ću te sjavim di uletiš od ovicija. Ja sam donela vodu. I ovo... Znači, nemojte nikad probati. Zovu se kanj što sam dala para. I zovu. Ovo vam je bukvalno kod jedete karton. Ovo je sad umovio. I evo da ne nas pomadu. Kada ću da je papijeo? Jedan mi svoj je vafli. Ovo sad ima malo oko sira kad duže jedete. Ovo sam hrska, mu probaj. Maš, probala sam. I sad to je bilo... Ajme, ali isperam ovim čokoladicima. Ja kad sam pojela, ja ne mogu ništa da ovo više. I samo sam htjela da kažem da prilike... To je bilo to od ovog videa isprobavanja. Ove sve slatkiše smo platili 300 dinara. Piše. Manje možda. Ne, malo manje, oko 300 dinara. Ja si nešto. Da, skoro 300. Šta ću da vam ovi kažem? Ovi vafli su najskuplji. Da, čokolade su skupe. Iskreno da vam kažem, vafli, evo da vam dočaram. Imaju miris kartona, a ukus papira. I to bi ću bijelat, naravno. I sad da vam kažem, to je bilo od ove epizode isprobavanja. Ako želite i drugu epizodu, pišite mi u komentarima. Ja vam bacim. Tako da, to je bilo to od ove epizode i vidimo se u sljedećoj. Ćao! Ćao!